Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Jednostavno ukusno. Ja sam Valentina. Za danas pravimo zebra kolač. Ovaj kolač se brzo pravi, jeftin je, lepo izgleda i jako je ukusan. Danas pravimo zebra kolač sa čokoladnim ukusom, kako bi lepše izgledao, a vi slobodno probajte i ukus sa vanilom, mi smo ga probali i jako je dobar, u tom slučaju slobodno dodajte i malo ruma kako bi ukus bio još bolji, a danas ćemo da napravimo ovako sa čokoladom, što sigurno svi jako vole. Potrebno je 400 g keksa. Ja sam koristila čajni keks koji vidite ima rupice, tako da je kolač osim prugica dobio i po koji kvadratić. U svakom slučaju, da biste dobili lep rolad, upotrebite okrugli keks. Zatim potrebno je 3 dl mleka, 150 g čokolade, 125 g margarina, jedna kesica pudinga od čokolade, 4 kašike šećera u prahu i jedna kašika kakao. Od 3 dl mleka, 2 sipamo u šerpu i stavimo da provri. Odmah dodajemo i šećer u prahu. Dok se kuva, povremeno promešamo da ne zagori. Dok mleko ne provri, pripremimo puding. Puding od čokolade i kašiku kakao promešamo. I sve, zatim dodamo i preostalo hladno mleko i sve dobro sjedinimo tako da ne ostanu grudice. Kada mleko provri, sklonimo ga sa ringle. Umešamo pripremljenu smesu za puding, zatim kratko vratimo na ringlu i konstantno mešamo dok se puding ne zgusne. Treba da dobijemo lep gust puding. Sada dodamo margarin i mešamo dok se sve u potpunosti ne sjedini. Jednu dužu tacnu, bar od 35 do 40 cm, obložimo stretch folijom. Na svaki keksić nanesemo jednu izdašnu kašikicu fila. Zatim na taj čokoladni sendvič nanesemo kašikicu fila i tako nastavimo da ređamo kekse dok ne utrošimo sav materijal. Kolač uvijemo u stretch foliju i ostavimo ga preko noći da se stegne u frižideru. Ako želite, možete tako da ga servirate ili da ga prelijete čokoladom, što je još lepše. Za preliv otopimo čokoladu. Slobodno dodajte komadić margarina ili kašik ulja kako glazura ne bi bila previše čvrsta i ne bi pucala prilikom sečenja. Ceo kolač ravnomerno premažemo čokoladom i vratimo ga na bar 15 minuta u frižider da se stegne glazura. Sečemo pačadi od 1 cm debljine, a kolač sečemo ukuso i na taj način ćemo da dobijemo lepe štraftice poput zebrinih šara.
Ako vam se sviđa ovaj kolač, lajkujte ga, ostavite svoje komentare, pišite mi kako vam se dopada i naravno ako ste novi na kanalu, prijavite se kako biste bili uvek obavešteni o novom videu.